sada sve što sad, ja nam se ćemo samo sati. Teraj se. Brzo će. Jela? Ne mogu, brzo će. Da idu, ne? Ne će sjedan. Ono je spremno, ako sam ovo gleda, jedan... Snimaš i ti to je slikao. Pa nema da slušaš da snimaš ovo što nije priča. Opušteno govori. Opušteno. Kako ga cilj? Ih mu babi ga. Pridrži, bile ti drži ga. Kaže ti da mi je bliže i tako. Stanu će ti vratić, jer... Krsti. Krsti. Ja mi stojim na kostu gleda zadnje. To te ne piše. Kostu gleda. Spavaj mi, spavaj, moj golube. Noćas lijepe sne. Pakum. Zamakaj se. Ne fe. U ladi, mam, drži.